Nenad Šulović, košarkaš Dinamika. Pa ništa, čestitao bi ekipi zdravlja na odličnoj igri. Čestitao bi uopšte na sezoni što su se vratili i što dobro funkcionišu. Mi smo imali 4 nedelje da se pripremimo, trenirali smo jako. Eto, prve 2/4 nismo uspeli da odigramo na nivou odbrane i napad. Posle u drugom poluvremenu smo se povezali, odigrali bolje, kvalitetnije. Mislim da je taj trening došao do izražaja i da nas ima malo više u rotaciji. I uspeli smo pobediti. Čestitke još jednom i zdravlju i mojoj ekipi na odličnoj igri. Baš smo bili željni utakmica. Zadnja utakmica, 26. to je još par dana, pa će mesec dana. Mi smo bili zdravi, ali su protivnici odlagali utakmice, a danas, na primjer, dođemo u roster od 10 igrača, ali smo odigrali utakmicu. Tako da, pre svega, i u pripremi ove utakmice i da kažemo, i davanjem izjave, ove godine kreiraju se i utakmice i timovi odnosno na povrede i bolesti, tako da po prvi put možda zdravlje bilo kompletno, a mi po prvi put nismo bili kompletni. Tako da, mi smo odigrali slabije prvo poluvreme, dok smo, da kažemo, izašli iz autobusa, dok smo se dogovorili o nekim odrambenim stvarima, napad je išao i ona se održava u utakmici. Nama da napad nije u prvom poluvremenu, to bi bilo već 20 razlika. Mi smo se držali kroz napad, kroz odbranu, nismo mogli da se povežemo. Domaćin to je iskoristio i ubacio nam 48 poena. Posle smo promenili načine i dogovor koji smo imali u pripremi utakmice, što se ispostavilo kvalitetno. Kako je odmicala utakmica, kao što je moj kapitan rekao, to je došlo do izražaja malo veći broj igrača u rotaciji, nešto veća svježina i imali smo kvalitetnije odluke u zadnjih 5 minuta kad se lomila utakmica. Sve čestitke zdravlju na praktično i na sezoni i na svim utakmicama, retko su gubili na ovom jako dobrom domaćem terenu, publika ih bodri, fantastična atmosfera za igru i sve čestitke. Tako da, poželeo bih im sreću i mislim da su na pravom putu i stvarno mislim da zaslužuje i ovaj kraj ovde, pre svega zato što i Niš nema ništa u prvoj ligi, mislim da ovaj kraj zaslužuje jednog prvoligaša i još snažnijeg nego što je ove godine Leskovac. Tako da želim im apsolutno opstanak u ligi i to bi bilo dobro za sve nas. Miloš Petković, košarkaš Zdravlje. Nema šta, teška utakmica za nas, ovo je jedna treća utakmica u 7 dana. Momci iz Dinamika su došli, zasluženo su pobedili, bili su agresivni, mi smo stali u drugom poluvremenu, isključili, krenuli smo mi, defanzivni skok u drugom poluvremenu nije postojao, preskočili su nas, napad je stao i to je to, zasluženo su pobedili. Mi se krećemo na rednoj utakmici u Pančevu, gde ostavimo Tamišu, idemo na pobedu na toj utakmici i da vratimo ovo brek što smo izgubili danas. Hvala. Trener Zdravlja, Lazar Spasić. Dobro, pre svega čestitke Dinamiku, bili su bolji, zaslužili su pobedu. I to je to, dok smo kontrolisali skok, dok smo imali defanzivni skok, mi smo imali igru onog momenta kad je defanzivni skok pao, Dinamik je došao do određenih lakih poena, na to se nadovezali, po meni sasvim korektno, ako ne i jako dobro šutersko veče. I sve u svemu, kad se podvuče crta, mislim da smo mi isključili krivicu što se ovo nama danas desilo. To što je nama treća utakmica u 7 dana, apsolutno nije nikakvo opravdanje, iz prostog razloga što mislim da na domaćem terenu mi nemamo pravo da igramo bez energije, bez želje u tom nekom elementu defanzivnog skoka. I mislim da je to, to je faktor koji je presudio. 16 ofanzivnih skokova Dinamika je previše na domaćem terenu da biste se nadali pobedi. U svim utakmicama do sada, od početka sezone, kad nismo imali kontrolu na tom elementu skoka, mi smo imali problema. Onog momenta kad smo kontrolisali skok, imali smo dobro trčanje, jer mi džabi branimo 20, 25, 30 sekundi kad mi na kraju dođe do drugi ili trećeg ofanzivnog skoka, iz čega donesu ovakve poene, prirodno je da padne i samopoznanje, energija i energija ekipa. Ali dobro, sigurno ćemo na tome raditi, okrećemo se Tamišu, naredno kolo, ovo je po meni ovo kiks, ali ajde, dobili smo nešto na strani, pa smo to vratili, idemo u Tamiš, pa ne u
u Pančevu po pobedu protiv Tamiša i da se vratimo na neki pobednički kolosek.